svi njegovi saradnici su bitange. I on zna da su bitange. Bile su poplave i u zemlji je bila kriza. Zato što je pukla neka brana, ne znam ja šta je bilo u Obrenovcu, sela su bila pod vodom i tako dalje. On je došao na sednicu i svi ti njegovi saradnici su sedeli za stolom, znači ministar, budžet do budžet. On ne može da čovjek da počne da govori i rekao je tišina. Kao deci, kao đaci, tišina. Tišina tamo. Nemojte reći da sam čuo. Tog trenutka svi su ućutali. Jer znaju, ta tišina se govori deci ili nekom tipu ljudi koji zaslužuju to. Tišina, jel? Međutim, ovi su ministri oborili durbine i vojnici su oborili durbine, jer su uhvaćeni u istini. On ih je tretirao tačno tako kako treba da ih tretira. Sa tišinom. Da je bio jedan čovjek od integriteta, jedan, on bi ustao i rekao, predsjedniče, ja sam ministar, ja ne dozvoljavam da se na taj način odnosite prema meni, i izašao napolje. Svi su ćutali. Rekao sam ni jednu reč više da nisam čuo. Jeste me razumeli? Ne interesuje me da li je ministar u pitanju ili bilo ko. Izađite napolje, ministar, ako kasnite na ovakve stvari. Otkriveni u svojoj veličini, to jest u svojoj minijaturi. Mi smo na neki način navikli da budemo pod pritiskom. Mi u Evropi nikome nismo omiljeni đak, ali kada dođete u prvu ili drugu svetsku supersilu i kada budete dočekani na način kakav ste gledali samo u filmovima, kada lider jedne supersile dočeka drugog lidera supersile, kada lider jedne supersile dočeka drugog lidera supersile, osjetite se ponosnim. Nije njima parizer problem. Mi smo doneli i mleko, i jogurt, i šampon za bebe, i šampon za odrasle, i deterđent, i toalet papir. I toalet papir. Onaj koji oni bacaju po televizijama, što znate, imaju novca pa mogu raditi šta hoće, s čim hoće i kako hoće. Mi smo se trudili da pokažemo brigu prema ljudima i za mene to bila veoma ozbiljna tema. Kada povećavamo značajno plate i penziju, očekujemo 840 evra prosečnu platu u decembru u Srbiji. U decembru. Onda možete misliti kolika će biti u januaru. A u sledećem decembru očekujemo da bude tek nešto manje od 1000 evra prosečna plata za godinu dana, dakle, u Srbiji. Onda se potrudimo da vidimo možemo li da pomognemo dodatno našim ljudima. Možemo li da pomognemo dodatno našim građanima. I na sve to oni se smeju. I činjenici da imamo najjeftiniji hleb, i činjenici da imamo najjeftiniju struju, jer se trudimo da onima koji su siromašni ne ćulibrku. Znam ja da ne jede ćulibrk parizer. A što se tiče kvaliteta parizera, što se tiče cene i svega drugog, baš ću da uzmem da popijem i jogurt onaj koji smo pronašli i parizer, u sredu idem lično da kupim i da pokažem, sve ću telefonom da snimim, da dovedem malog Imomirovića i da napravim ono, znate kako smo koklinci pravili, uzmete četvrt hleba, pola hleba, presečete na dva dela, četvrt hleba, uzet ćemo malo i majoneza i stavimo parizer i to će da nam bude doručak. Obećavam ljudima, jesam u sredu u Beogradu? Odlično. U sredu, to je doručak za nas trojicu, da vide da se mi ne igramo sa narodom, već da brinemo o narodu i da mislimo na narod. Ne možemo na taj način da gledamo. Ako obezbedimo neke cene da budu jeftinije, ako
ako bezbedimo da naši ljudi mogu više proizvoda da kupe, ako bezbedimo da naš standard poraste... Da li to znači povećanje kupovne moći stanovništva? Apsolutno. Pa to je cilj. Ovo je direktno povećanje kupovne moći. Mi pričamo o sniženjima koje će biti između 20 i 40%. Mi ne pričamo o simboličnom smanjenju cena. I to je najvažnije. To je država. Građani su država. I to je najvažnije. To je država. Građani su država. Mi njima obezbeđujemo u jednoj fair utakmici, ne ugrožavajući principe tržišne ekonomije, da mogu više da kupe za svoj teško zarađeni novac. Mama, dobro dan. Da vas pitam nešto. Jeste vi bili skoro u samoposlu? Pa, svratim, pa neka. Pa šta kažete vi za ove cene? Pa to nije normalno. Od pre mjesec dana sve je poskupelo za 50%. Vidite vi ove dve torbe. 280.000. Pa tu nema pazara za 80.000. Ja ću vam pokazati sad, zašto sam ja htio prvo za parizer da se uhvatim. Ovo je pileći parizer. Ova cena je, redovna cena je do danas 399 dinara, bit će od srede 259,99 dinara. Dakle, reč je o ogromnom pojeftinjenju. Ovo je jogurt, redovna cena mu je 164 dinara 90, bit će 139 dinara 90. Ovo je deterđent za pranje posuđa, redovna cena je 126 dinara u stvari, a ova će nova cena biti 69,99, odnosno 70 dinara. Dakle, reč je o ogromnim pojeftinjenjima. Idem ulicom i sve se pitam, ko mi ukrade 200.000? Nema mesa, nema lekova, nema ulja, nema beli sijalic. Evo, molim, svi. Ovo su neke špagete, neke pecanine. 75 dinara je cena, bit će 49,99. Ovo je mleko dugotrajno, redovna cena je 109,99, bit će 95 dinara. Ovo je sok, ako se ne varam, delicious apple, jabuka 120 dinara, bit će 80 dinara. Ili ovo litar i pol, ovo je 2 litra. Krompir. Sada vidim, redovna cena je 99 dinara, moći ćete ga nabaviti dobar krompir za 60 dinara. Za tačno 60 dinara. Imaćete domaći meki začin. Da li će poskupiti cigarete? Da. Alkohol? Verovatno. Koliko će poskupiti cigarete? Ja ne mogu u ovom trenutku da kažem, ali u svakom slučaju preporučujem svim ljudima da prestanu da puše. Dobro, naravno, to se podrazumeva. Valje, prirodno da pohvalim svog predsjednika. A druga stvar je ona... Ne, ne smiješ da pohvališ sad. Sad ako pohvališ sad, odmah ćemo biti da si na platnom spisku. Zamisli ovo brutalno. Znači, imate čoveka, znamo svi o čemu se radi. Čovjeka poljoprivrednika, koji čovjek radi poljoprivredu, radi ujutru ustane, ubere paradajz. Svakog dana se muči da zaradi za sebe, za svoju porodicu, a vi ga optužite da sarađuje sa narkokartelom. Zamislite tu brutalnost. Zamisli čovjek ustane ujutru da... Ja sam proveo kao mali puno na selu. Težak rad. I vi kažete on sarađuje sa narkokartelom. Zamislite do toje mere ide, znači tu nema granice. Dakle, 13.11.2019. godine, prilikom pregleda lica koje je vozilo sa svetlosnom i zvučnom signalizacijom, koja dakle nema nikakve veze sa policijskom ili državnom svetlosnom i zvučnom signalizacijom, to lice je zaustavljeno. Prilikom pretresa ovog lica, vozač i suvozač, kod njih je pronađeno kod Koluvije Predraga, falsifikovana, kasnije se utvrdilo da je falsifikovana službena legitimacija MUP-a kojom se on predstavio. Ću vam pokazati kako ona izgleda. Tako izgleda ta legitimacija. Dakle, utvrđeno je da takva legitimacija zaista postoji originalna, da je ova falsifikovana. Kasnije veštačenjem utvrđeno je da je skenirana ili, da kažem, manipulisano je sa nekom od legitimacija koje su kasnije uklapana slika i ovi brojevi. Ja sam proveo kao mali puno na selu. Težak rad. I vi kažete on sarađuje sa narkokartelom. Zamislite do toje mere ide, znači tu nema granice. Od 14. do 11. do 19. 11. su vršeni pretresi
firme Jovanjica u Staroj Pazovi, čiji je vlasnik Predrag Koluvija, policijski službenici su pronašli laboratoriju za proizvodnju opojne droge marihuana u veštačkim uslovima i tom prilikom pronađeno više stotina kilograma suve materije opojne droge marihuana i više desetina hiljada stabljika sirove biljke, koja faktički u ovom trenutku se nalazi u zaplenjeno od strane tužilaštva. Šta je zemlja dobila po iscinjenju ove robe što je Vučić vadio na konferenciji? Za šta? Najpre ste, e to mi je drago što ste me pitali, dakle, najpre ste mogli da vidite brigu o građanima Srbije. Dakle, čuli ste naravno i posle i videli ste, ili neko od građana je sigurno video, kako su se ovi iz opozicije podsmevali i smejali otvoreno predsedniku Vučiću. Dakle, samo govori. I korpi. Ali s druge strane, to pokazuje koliko se predsednik brine, koliko nam je svima važno, šta je važno i građanima Srbije. Dakle, svi moramo da jedemo. Ne samo to. Svi moramo da jedemo. Ne samo to. Dakle, svi nas, sve nas, je ovo povećanje cena, ova inflacija o kojoj ne bežimo, nismo mi krivi za nju. Dakle, to je uvezana inflacija. Zato što su oni stalno govorili... Nismo mi krivi za konflikt u Ukrajini, nismo mi krivi za energetsku krizu. Da jeste povećan minimalac, da su veće plate, ali da je sve skuplje. Zato vas to pitam. Mi se već godinama unazad trudimo da životne namirnice, pojedine artikle, držimo pod kontrolom kada su cene u pitanju. Mi imamo najjeftiniju cenu hleba, ne samo u regionu, nego u Evropi. Nekome je to možda smešno, nekima iz opozicije je smešno, ali to je važno za građane Srbije. Kada je predsednik govorio o deterđentu, o jogurtu, o mleku, dakle, ljudi, po toga se živi. Dakle, borimo se za to. To treba svim građanima da bude na ponos, po meni, da je neko razmišljao o tome, da ne bude... I ovo je kafa, dobro kafa, 100 grama, cena inače 139,99, bit će 89,99. Ja sam pokazao ove proizvode. Zato što smo... Bili mnogo zabrinuti, ne možemo mi da kontrolišemo cenu nafte i kada kažete pa jeste, kod nas je nafta nešto skuplja nego ne pa jeste, ali ne kažete pri tome da je struja i dalje najjeftinija u Evropi. Ne kažete da je hleb najjeftiniji u Evropi. Ne možda ćete da mi kažete Ukrajini je jeftinije. Pred tri dana, ispred specijalnog suda, za vreme jednog krivičnog postupka, novinari su navodili ko treba da aplaudira, kome treba da se zvižde. Pazite, krivični postupak. Svako je nevin dok se to ne dokaže. Svako je nevin dok se to ne dokaže. Sud presuđuje ko je kriv. Nezamislivo je da vi zviždite optuženom, advokatima, da aplaudirate svedocima. Da se to u Americi desilo, postupak bi bio prekinut. Da se to u Americi desilo, postupak bi bio prekinut. I sada se dolazimo do Skupštine. Gde oni napracno i prete da će da sruše Skupštinu. Da će da obore ovaj parlamentarni saziv. Jako je važno da građani razumeju da smo mi dozvolili da oni sruše Skupštinu. Mi ne bismo mogli da obezbedimo rast penzija od 5% od 1. oktobra, od januara još 14%, znači 21%. Ne bismo mogli... Samo objasnite im kako to ne biste mogli. Ne bismo mogli da izglasamo, da su oni uspeli u toj nameri, da sruše Skupštinu. Pa u smislu da blokiraju, da ne može da se radi. Da jednost da mi ne možemo da izglasamo ove zakone. Znači mi ne bismo mogli da izglasamo povećanje penzije od 20%. I ono što je najvažnije, zašto nismo smeli da dozvolimo da se ovo desi, molim ljude da to razumeju, to je da obezbedimo lečenje za dece koje boluju od retkih bolesti. Jako je važno da ovo građani razumeju. Mi jednostavno nismo smeli da dozvolimo da ovi ljudi sruše Skupštinu, da nas uzvedu u političku nestabilnost, da onemoguće ove stvari, jer ovo nema veze sa izborima. Ovo nema veze sa politikom. Ovo ima veze sa tim da smo mi obezbedili ekonomski standard, rast ekonomskog standarda, veće penzije, veće plate, konkretnu pomoć za decu i mogućnost da deca koja pate zato što boli od teških bolesti mogu da se leče na najkvalitetniji način. To je ključ.
Nije njima parizer problem. Mi smo doneli i mleko, i jogurt, i šampon za bebe, i šampon za odrasle, i deterđent, i toalet papir. I toalet papir. Onaj koji oni bacaju po televizijama, što znate imaju novca pa mogu rade šta hoće, s čim hoće i kako hoće. Mi smo se trudili da pokažemo brigu prema ljudima i za mene to bila veoma ozbiljna tema. Kada povećavamo značajno plate i penziju, očekujemo 840 evra prosečnu platu u decembru u Srbiji. U decembru. Onda možete misliti kolika će biti u januaru. A u sledećem decembru očekujemo da bude tek nešto manje od 1000 evra prosečna plata za godinu dana, dakle u Srbiji. Onda se potrudimo da vidimo možemo li da pomognemo dodatno našim ljudima. Možemo li da pomognemo dodatno našim građanima. I na sve to, oni se smeju i činjenici da imamo najjeftiniji hleb, i činjenici da imamo najjeftiniju struju, jer se trudimo da onima koji su siromašni, ne ćulibrku. Znam ja da ne jede ćulibrk parizar. A što se tiče kvaliteta parizara, što se tiče cene i svega drugog, baš ću da uzmem, da popijem i jogurt onaj koji smo pronašli, i parizar, u sredu idem lično da kupim i da pokažem, sve ću telefonom da snimim, da dovedem malog Imomirovića i da napravim ono, znate kako smo koklinci pravili, uzmete četvrt hleba, pola hleba, presečete na dva dela, četvrt hleba, uzet ćemo malo i majoneza i stavimo parizer i to će da nam bude doručak. Obećavam ljudima, jesam u sredu u Beogradu? Jesam. Odlično. U sredu, to je doručak za nas trojicu, da vide da se mi ne igramo sa narodom, već da brinemo o narodu i da mislimo na narod. Da li je predsednik Vučić zaista pojeo taj sendvič s obzirom da su neki iz opozicije odmah krenuli brže bolje da kažu da nije ni jeo, iako je kamera prikazala. Prikazali smo, svi smo videli. Kako, zašto sad okreće tu priču nije ni pojeo? Znate kako, meni je ovaj moj saradnik iz kabineta doneo neku, da li izjavu, ili šta je tweet, da je neki čovjek, advokat, doktor, mislim, ozbiljan čovjek. Kaže, on je pažljivo analizirao da li je pojeo i nije pojeo. Jer ako ljudi, mislim, čovjek koji je mnogo veći od mene, 2 metra, on je pojeo pola hleba mnogo lakše nego ja, mislim. Gde ti ljudi žive? Ja samo se pitam, gde ti ljudi žive, na čemu su odrasli? Mislim, ja ne znam jednog čovjeka koji ne jede. Pazite kako neko jede, kojom brzinom, da li neko jede, to je stvarno apsurdno, zašto je ministar rekao prosto nekog čovjeka takvog profila, taj doktor nauka ili šta je već. Kaži, analizirao je, pažljivo. Analizirao, pa to je apsurd. Da, mislim, nevjerovatno, tako što je. Mi imamo najnižu inflaciju u regionu. To su činjenice. Mi imamo nižu inflaciju od zemalja Evropske unije u našem okruženju. Sve zemlje istočne Evrope, pa i Srbija, mi ne možemo da imamo... Apsolutno. I to ja mislim da je dobro, jer u prošlosti smo često bili izolovano ostrovo po lošem. Da li kada pričamo o nepredvidljivom rastu kursa dinara, da li kada pričamo o inflaciji, mi po prvi put smo u grupi zemalja istočne Evrope i postajemo i po standardu i po ekonomskom razvoju. Postajemo jedna razvijena zemlja srednje Evrope. Znači, ne kažem da smo mi Švajcarska ili Nemačka, ali polako stižemo jednu Mađarsku, Slovačku, Poljsku, a to je preduslov da bi postali kao razvijene zemlje Zapadne Evrope. Momirović, koliko će da poskupi struja od 1. novembra i gas? Struja još uvijek nije poskupila. Struja je najjeftinija u Evropi. Čekajte, nemojte da se nadvikujemo. Struja u Srbiji je najjeftinija u Evropi. Struja je 4 puta za godinu dana poskupila. Struja u Srbiji je najjeftinija u Evropi, ubedljivo. Ako izuzmemo, naravno, Ukrajinu koja ima režim vojne ekonomije, ratne ekonomije. Kako pravite poređenje kad kažete najjeftinija u Evropi? A po megavat sat? Kilovat čas ili plata u Francuskoj, pa onda struja. Plata u Nemačkoj, pa račun za struju. Kako izvodite računicu da je najjeftinija? Kako izvodimo računicu? Kod nas su plate značajno porasle u poslednjih 10 godina. Šta to znači? Znači, od 30% nezaposlenih, tačnije 28,9, mi smo sveli na ispod 9%. I još jednom vam ponavljam, nije inflacija najveća u Srbiji. Naprotiv,
Veća znači, je u Turskoj i Mađarskoj, to nije sporno. U svim zemljama Istočne Evrope je približna kao i u Srbiji. Ali je približno manja. Pola procenata u Mađarskoj je veća, u Poljskoj je malo manja, to je činjenice. To je to. Ja vas dakle ovo pitam zbog toga što govorimo o potrošačkoj korpi onako kako je predstavljena na sajtu Ministarstva potrošačke trgovine. I pitam vas, da li je ovde neke više, cene? Ja vama kažem, da je, Srbija ne, se ne približava. Neke cene, ne neke cene, čitam vam odluku vlade Srbije. Pitam vas, da li je više artikala iz potrošačke korpe poskupelo ili pojeftinilo? Konstatovali smo da imamo inflaciju. Inflacija rast cena na malo. I ja vama kažem da Srbija se približava razvijenim zemljama Srednje Evrope. Ja vama kažem da standard u Srbiji značajno raste. Plate značajno rastu. Više posla ima. Ljudi se polako vraćaju, pre svega visoko obrazovani. Znači, mi smo zaista ekonomiju da, naše zemlje postavili na drugim osnovama. Da li je više artikala? A ne, mi sad više da li imamo inflaciju? Pa imamo inflaciju, da. Ja vas pitam da li je u potrošačkoj korpi više poskupelih ili pojeftinjenih proizvoda. Vi mene pitate da li imamo rast cena na malo, tačnije inflacija. Ja sam to konstatuo i pričali smo. Ja vas pitam imamo li rast cena struje i gasa? Ja vam kažem. Imamo li rast cena prevoza? Ja vam kažem da mi imamo najjeftiniju struju u Evropi. Dobro. Okolnosti nas nisu nas mazile ni u prošlosti, nisu nas mazile ni u prošlom veku, ali nemamo mi prava da tražimo izgovore. Mogli smo mi da nađemo 1000 izgovora zašto moramo da prekinemo neki od projekata. Pa ko može da zameri danas? Pa kaže mi da vam se ne zameri. Prvo, mi smo prošli kroz korona krizu koja je prva svetska pandemija posle 100 godina, nešto potpuno novo. Mi smo kao država mnogih zapadnoevropskih razvijenih zemlja. Mi smo kao država uz liderstvo Aleksandra Vučića postavili standarde kako se borimo protiv te pošasti. Prvi put u istoriji smo mi davali humanitarnu pomoć zapadnim zemljama. Sačuvali smo socijalni život, sačuvali smo investicije. Danas kad u Evropi besni rat. Pomogli stanovništvo finansijski. A ja mislim da ne smemo da zaboravimo koliki podsticaj smo mi dali privredi, našim radnicima, penzionerima, a onda i celom društvu. Sačuvali smo ekonomiju, sačuvali smo perspektivu, stvorili su se uslovi da mi nastavimo naš rast. Mi smo u prethodne 2 godine bili zemlja sa najvećim ekonomskim rastom. To nije apstraktan pojam, to je vrlo konkretna stvar. Zato mi danas pričamo o Srbiji kao vodećoj zemlji na Balkanu. Zato mi imamo najviše fabrika. Zato mi imamo više investicija nego sve ostale zemlje zajedno, uključujući zemlje Evropske unije. Moj i vaš gost, gospodin Tomislav Momirović, ministar u vladi Republike Srbije, konkretno ministar građevinarstva i infrastrukture. Ja zaista više ne mogu popamtim čega sve ne, ali evo ja ga predstavljam. Poštovanje, dobrodošli. Bog ti pomogu, aj. I hvala na ovoj najavi, ali da niste te malo preterali ipak. Pa ja sam Toma Momirović, diplomirani pravnik, čovjek koji je došao iz realnog sektora na ovu funkciju. Da li sam ambiciozan? Nisam siguran. Uvek sam išao napred, video sam nešto ka čemu sam stremio. Nikad nisam bio od ljudi koji su bili okrenuti kritici. Uvek sam se trudio da poštujem ljude koji su koji obavljaju određene funkcije, jer znam koliko je to komplikovano i kompleksno. Čak i ako sam video da tu nema previše mesa i kapaciteta, ovo je naša zemlja, nikad nisam bio destruktivan. Kad se pojavio predsednik, jednostavno morao sam to da podržim. Znate, uvek sam se trudio da radim ispravno, da radim pošteno, da radim mnogo, da budem čvrst, da budem nepokolebljiv. Da. I išao sam napred. U te druge, pod broj 1 spada Moravski koridor. Znači da vi, ajde kažem, Kruševac i Čačak, a onda između ostalog i Ćićevac, Varvarin, Trstenik, Vrnjačku banju, Kraljevo, Mrčajevce, sve te gradove koje obuhvataju između 500.000 i 750.000 ljudi spojite najmodernijim, najbržim autoputem u zemlji. Jako je teško objektivno iz ugla opozicionog aktiviste, političara, kako god da vi to napadate. I onda vi imate neke sulude
avanturiste koji napadaju. Pa napadaju, ali... Kažu previše para potrošeno. Stvarno previše para potrošeno. Koliko će se to potrošiti da se napravi taj autoput? Gledajte, da li je onaj napad u predsedništvu vezan za Moravski koridor? Zašto je on vezan? Šta je ta kritika? Ljudi su došli jer su revoltirani zbog čega? Tako da, to su njihovi napadi. Napad da upadneš predsedniku Republike, čoveku koji je najčuvaniji u zemlji, koji je komandant oružanih snaga, da se biješ. Zamislite vi to. Da li je to patriotski? Da li je to demokratski? Pa dobro, to mora privuku pažnju nekako na sebe. To je suludo, ali šta je poenta? Mi smo došli zato što smo revoltirani. Zbog čega? Pa eto, kažu da je visoka cena Moravskog koridora. Ali ja bih vas vratio na jedno drugo pitanje. Kako smo mi došli 2011. godine u situaciju da je država pred bankrotom, da je javni dug u odnosu na brutodruštveni proizvod 78%? Da li je ta cena bila visoka za koridore koji su radili? Da li se radio i jedan koridor? Pa nisam primetio. Da li se radio i jedan kilometar? Koliko se investiralo u pruge? Nula. Zemlja je bila pred bankrotom. Mi nismo mogli, ja sam došao... Kako rešavate to? Tu sad svako ima neki svoj interes. Dođe neki kaže, pa daj mi za moju njivu. Nerealna novac, pa kako to država rešava? Jako teško. Jako puno problema. Čekajte, postoje negdje nešto kao što čoveče Boži, to je javni interes. Ima da daš to i zdravo doviđenja, a platit ćemo ti na drugačiji način... Ne postoji opcija... Ili ćemo imati neku zamenu? Ne postoji opcija... U stvari, ja kažem, dve stvari postoje. Ne postoji opcija da ne rešimo problem, znači ne možemo da ukočimo zbog toga, i ne postoji opcija da ljude nasilno izbacuje. Pa kako ne postoji? Evo, 6 meseci ste kasnili. Kasnili smo, to nije jedini razlog, ali je jedan od razloga. Kad su se otvorili radovi, uspeli smo i polako uspevamo da nadoknadimo rokove, računamo u narednih 6 meseci, da ćemo ući u zonu da smo ispred rokova. Ali mogu vas pitati, zašto je to kod nas tako u Americi? Nema šanse. Ako je država rekla ovde ide put, nema ti to šta da se pitaš, dođe država ti kaže tu ide put, to je javni interes i zdravo doviđenja. Kod nas, svakog živog da ispoštuješ, pa da mu, ne znam, ekspropišeš, pa ne znam šta reći, kada će to nam da se promeni? Zna se šta je javni interes, prosto mora prođe autoput tu i gotovo. I to je tako, ali gledajte ovako, mi, evo reći vam, samo Preljina Požega, znači Čačak Požega, koridor, jako teška deonica. I samo na teritoriji opštine Čačak mi smo eksproprisali 1600 katastarskih parcela. To su stotine ljudi. Evo vama, nek 5% pravi problem. Ne prave 300 ljudi problem. Pravi 10 ljudi problem. Uzmu pare, neće da sisele. Kako neće sisele? Neće. Kaže, dajte nam još 6 meseci. Ovo je malo... Ja opet nisam orijentisan da kupujem podršku tako što ćemo mi na neki drugi način da obezbedimo pare. Znate kad bi u Nemačkoj to mogla, u Francuskoj to? Ne može ni ovde. Svi na kraju može, ali na kraju ili na početku, na sredini, kako god, ljudi moraju da omoguće da država sprovede projekte koji će... Nije to malo preterana demokratija, mislim, izvinite. Ovi projekti će dovesti do toga da mi ispunimo plan 2025, da prosečna plata bude 1000 evra, da penzije se porastu značajno, da ljudi u privatnom sektoru mogu da svoju robu učine konkurentnijom. Zato mi ovo radimo. Ne radimo mi autoputeve zbog autoputeva da bi se hvalili. Upravo zato, gospodine Momiroviću, znači ako će taj autoput da dovede fabrike i na stotine zaposlenih novih, hiljade zaposlenih novih, da li može onda jedan pojedinac zbog svog hira da zavitlava čitavu državu i da kaže i da zbog njega kasne, ne znam, radovi, jer on, eto, malo mu je novca ili, ne znam, hoće da, neće da se iseli, a dobio novac, mislim, na šta to liči? Pa... Sve se slažem sa vama, ali ajde sad... Čitava država trpi probam, zbog njega, mislim. Da probam da odgovorim baš kao političar. Pa nemojte kao političar, dajte iskreno. Pa iskreno... Da li će poskupiti cigarete? Da. Alkohol? Verovatno. Koliko će poskupiti cigarete? Ja ne mogu u ovom trenutku da kažem, ali u svakom slučaju preporučujem svim ljudima da prestanu da puše. Dobro, naravno, to se podrazumeva. Pa nemojte kao političar, dajte iskreno. Pa iskreno. Da probam da odgovorim baš kao političar. Pa nemojte kao političar, dajte iskreno.
Pa iskreno ću reći, znači... Mi smo imali probleme, tamo neki hrast nismo mogli da isečemo, zato što, eto, važan je hrast, to je tako, dokle to tako? Pa imamo problem, pazite, mi imamo voditi nezavisnu politiku i imati čvrstu političku strukturu ima svoju cenu. Jedna od cene je da vama jedan deo opozicije se finansira iz inostranstva. Pre tri dana, ispred specijalnog suda, za vreme jednog krivičnog postupka, novinari su navodili ko treba da aplaudira, kome treba da se zvižde. Pa jeste krivični postupak. Svako je nevin dok se to ne dokaže. Svako je nevin dok se to ne dokaže. Sud presuđuje ko je kriv. Nezamislivo je da vi zviždite optuženom, advokatima, da aplaudirate svedocima. Da se to u Americi desilo, postupak bi bio prekinut. I sada se dolazimo do skupštine... gde oni napracno traže izbore i preteraće da sruše skupštinu. Da će da obore ovaj parlamentarni saziv. Jako je važno da građani razumeju da smo mi dozvolili da oni sruše skupštinu. Mi ne bismo mogli da obezbedimo rast penzija od 5% od 1. oktobra, od januara još 14%, znači 21%. Ne bismo mogli... Samo objasnite im kako to ne biste mogli. Mislim, ne bismo mogli da izglasamo, da su oni uspeli u toj nameri, da sruše skupštinu. Pa u smislu da blokiraju, da ne može da se radi. Da mi ne možemo da izglasamo ove zakone. Znači, mi ne bismo mogli da izglasamo povećanje penzije od 20%. I ono što je najvažnije, zašto nismo smeli da dozvolimo da se ovo desi, molim ljude da to razumeju, to je da obezbedimo lečenje za dece koje boluju od retkih bolesti. Jako je važno da ovo građani razumeju. Mi jednostavno nismo smeli da dozvolimo da ovi ljudi sruše skupštinu, da nas uzvedu u političku nestabilnost, da onemoguće ove stvari, jer ovo nema veze sa izborima. Ovo nema veze sa politikom. Ovo ima veze sa tim da smo mi obezbedili ekonomski standard, rast ekonomskog standarda, veće penzije, veće plate, konkretnu pomoć za decu i mogućnost da deca koja pate zato što boli od teških bolesti mogu da se leče na najkvalitetniji način. To je ključno. Građani će o ovome odlučivati. Prosečna plata će u Loznici biti, ako se realizuje, veće od 1500 evra, u Krupnju malo manja. Verovatno će doći univerzitet u Loznicu u narednih 10 godina. Izgradit će se infrastruktura, doći će neki mladi ljudi tamo da žive. Ali istina da ima i svoje rizike, ekološke rizike. Određeni životinski biljni svijet koji živi tamo potencijalno može da bude ugrožen. Mi od toga ne bežimo. Pre svega se ovde odnosi na ptice koje imaju svoje stanište. I to treba da pokaže ova studija o proceni uticaja na životnu sredinu. Zato je mi donosimo. Šta sad mislite da mogu da uradim? Gde? Da, ne otvori se rud. Nama rudnik ovde za okolinu ne treba. Mi imamo plodnu zemlju, mi živimo od svog rada, gajimo stoku, svinje, kokoške, ovce, krave, sve što postoji. Muču ljudi vodu sa Jadra, zalivaju malinu, kukinu, poje stoku kad nema vode na vodu. Tako i s ove strane rijeka isto, to se gori. A kad bude otvoren rudnik deponija, neće biti vode ni za piće, ni za stoku, znači sve uništeno. Naravno, mi ne želimo da odbacimo ni jednog investitora. Potpuno sve transparentno prikazujemo, ništa ne držimo ispod stola. Ali to će pokazati ova studija, ne postoji ništa netransparentno. Da bude gore od svega, transparentno su oni potpisivali i preuzimali obaveze u ime države Srbije. Predsednik je to lepo, taksativno nabrojio juče. Znači, i što se tiče istraživanja, i što se tiče eksploatacije. Hvalili su se tim projektom. A sada oni prave proteste lobirajući za drugu kompaniju. Dosta tog specijalnog rata. Vreme je da se zaustavimo više. Za koje kompanije lobiraju?
Pa ne bih želeo da ja sad širim dobro, na taj način priču, ali vidite da je to direktno vezano za sukob između te dve kompanije. Gledajte, ja mislim da mi ovde pričamo o jednim politikantima i avanturistima koji su spremni na sve. I to se pokazalo najbolje blokada koridora 10. To je nezamislivo u demokratskim državama. Beograd i Novi Sad će biti spojeni za najkvalitetnijom pružnom infrastrukturom i najbržim vozom koji postoji. Mi moramo našu državu da ostavimo čistom. Mi moramo da izgradimo ove ekološke projekte. Mi moramo to da izgradimo. Mi smo počeli u to. To su ogromne investicije. Raste standard, rastu investicije. I molim građane da to budu svesni. Ovo je nepismeno govedo! What the fuck? Samo ono što me ne ubija, samo jačom pravi me. Ovo je nepismeno govedo! What the fuck? Zajedno smo doneli taj dogovor. Ovo je nepismeno govedo! Apsolutno nemam ništa od toga da plačem, da glumim ovde neku žrtvu i da hvatam na patetiku. Uvek sam više volela da me ljudi žale nego da me osuđuju, kao što možete da vidite. To nije jeftin projekat, on košta oko 470 km. Po ugovoru mi bi trebali njega da završimo početkom 2025. To je deo putnog pravca Novi Sad, Ruma, Šabac, Loznica. Tako je, to je Novi Sad, Ruma, 47 km. Sama taj projekat nije jeftin 600 km. I tu će se graditi... Taj projekat nije jeftin 600 km. I tu će se graditi taj tunel koji će biti najduži. Tako je, najduži i veliki most kod Novog Sada. Koliko će biti taj tunel? 3,5 km. I mislim da ćemo uspeti da to završimo sve do 2003. godine. Ko rešava taj deo? Vaše ministarstvo ili... Ja nisam lik koji prihvata argumente. Zakon je završen, on je poslat na vladu. Vlada ga je poslala u parlament, još uvijek nije usvojen. Potpune neboloze, mi pregovaramo sa jednom velikom ekipom totalnih luzera. Najbolji ispregovarani grant, velika podrška Evropske unije, na čemu smo im jako zadovoljni. To je veliki akt podrške koji su oni nama poklonili. To je valjda smisao politike, da omogućite ljudima kvalitetniji, bolji život, dostupnije, da dođu s jednog mesta na drugi. Mi ka tome idemo. Mislim, dozvolite, nije sve budućnost. Evo, baš sad kad su bijele gužve, ja sam apelovao ljude da koriste... vozove, da ne idu autoputevima. Velike su gužve za 1. maj. Takođe bi apelovao ljude da koriste voz. Da ili krenu ranije, ili da krenu kasnije, ili da krenu danas. Gledajte, mi smo već rekonstruisali prugu. Ali da biste ulazili u infrastrukturne velike projekte, kakve Srbija i naša vlada sprovodi, vi morate da imate jaku ekonomiju, vi morate da imate odgovornu fiskalnu politiku. I u prošlosti, pazite, mi smo 100 godina živjeli zajedno. Crna Gora ima tradiciju državnosti koliko i Srbija, to ne smemo da zaboravimo. Ali stotinama godina smo zajednički gradili te pruge i puteve. Mi ćemo uložiti velike pare da bismo ovu zemlju učinili trajno čistijom. Da bi priroda bila onakav kakva je bila pre 1000 godina. A kakva nije već 50-60 godina, nije niko kriv za to. Mislim, 50 godina se te stvari guraju po tepih. Mi ih ne guramo po tepih. Dugujemo to građanima Beograda. Imamo privilegiju da u ovom trenutku sprovodimo neke odgovorne funkcije. Koliko god to bilo naporno za nas, koliko god to nama ruiniralo privatne živote, privilegija je moći da radiš za svoj narod, za svoju zemlju 12 sati, 7 dana u nedelji. Ovo je deo političkog sistema na čijem čelu je predsjednik Republike. On je pokrenuo ove projekte, on je sproveo fiskalnu konsolidaciju, on je sproveo politiku da ova zemlja prvi put u istoriji, pazite, to su stvarno krupne reči, ali ovo je prvi put u istoriji da mi imamo makroekonomsku stabilnost. Vi ste se provozali novim vozom, pa podelite svoje utiske sa nama. Kakav je to voz? Znate kako, moraju ljudi, kada pustimo komercijalnu upotrebu tu prugu, da kupe kartu i da odu do Novog Sada, da pogledaju neku pozorišnu predstavu Srpskog narodnom pozorištu i da sami formiraju utisak. Znate, teško je opisati kako smo mi prešli taj put.
od potpuno zapuštene železničke infrastrukture, od železnice kao simbol za propadanje, za nemar, neodržavanje i sada prvog brzog voza koji će ići 200 km na sat. To je najbolji voz koji postoji u Evropi. Koliko ste putovali do Novog Sada? Kako izgleda? Ne, znate kako, ovo je sad probna vožnja koja je išla od stanice u Novom Beogradu do Prokopa. Kako sve to izgleda iznutra? Pa znate kako, pokušam da ljudima dočaram, to je kao Mercedes na pruge. To je nešto potpuno novo u našoj železničkoj perspektivi. Šta sve ima u njemu? Šta sve on... To je voz koji će imati 317 sedišta, dve klase, prvi voz u našoj zemlji koji je dostupan za osobe s invaliditetom. Zamislite vi kada vi sutra imate dva najveće grada u Republici Srbije koje su povezana prugom kojom se stiže za 30 minuta. Najkvalitetnijim vozovima u Evropi. Takve vozove ima samo 10 zemalja na svetu. Nemačka, Austrija, Švajcarska, Sjedinjene Američke Države. To će imati Srbija. Ako mi dozvolite da napravim jednu komparaciju, na primjer, u pojedinim zemljama Evropske unije, evo, na primjer, Hrvatska, između Zagreba i Splita, kao dva najveće grada, oni mogu samo da sanjaju ovako nečem. Smatram da si ti novinarka, da nisi ginekolog. Ja sam se sa ginekologom konstatovala, nikakvom se riziku nisam... Ovo je nepismeno govedo! Počinjem da ne razumem. Ovo je nepismeno govedo! Gde to tako? To nikad nigde nije postojalo. Ovo je nepismeno govedo! Kruševac ima jedno od najmodernijih postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Počeli smo u više od 20 lokalnih samouprava da gradimo kanalizacionu infrastrukturu, kolektorsku infrastrukturu, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda kako bi naše vode, otpadne vode izbacili u prirodu čistima. Kako bi našu decu, naše otpadne vode ostavili, kako bi našu decu, naše otpadne vode ostavili, kako bi našu decu prečistili, izbacili u reke, kako bi našu zemlju ostavili čistom. Dobro. I mi to moramo da sprovedemo. To su realni ekološki projekti koje mi sprovodimo. To nije politizacija. Ovde ima, znači, brdo, znači, planine. Planinski deo je, zato se zove Kale. Kale Megdan, Kale je brdo. Cijelo, kod velike isi, dusko terasija močurke, Kale, ki dezinja u petori libarovim limutanj. To su bili Turci, u stvari, utvrđuju. Ovo je nepismeno govedo! Nikada nije dosta, kao političaru, nikada nije dosta glasova. Nije isto kad ti vladaš sa nekom koalicijom, zato što moraš, a nije isto kad imaš 52-60% kao Putin, recimo, kao naš predsjednik i mnogi drugi predsjednici. Nije isto. Mene naš predsjednik obožava. Ovo je nepismeno govedo! I šta sam, elementarno i potpuno neobrazno. Dakle, klinički slučaj. Krezubi, glupi, ružni, nismo pročitali nikakvu knjigu, imamo svi lažne diplome. Pa ko je ovde lud? Ja glup i lud i nemam zube, krezav sam i ja sam glup, idiot i stoka i šta li sam sve. Ludak? Ovo je nepismeno govedo! Crvena linija je to da je u ovom trenutku da ostane kako je trenutni status quo. What the fuck? Ovo je nepismeno govedo! To su realne činjenice. Kakve su to neznalice? Dobro, šta se nalazi u tom imaraju? Lupendaraju ljudi bez veze, zaista. Blokada puteva, da ne pričamo o blokadi autoputa, o čemu sam već dovoljno rekao. To su akti nasilja. Vi onemogućavate ljudima da se slobodno kreću. Vi direktno udirete u slobodno pravo čoveka da se kreće. Šta vi to radite? A ja vas pitam, zašto to radite? Koji su vaši argumenti? Ništa ne krujemo oko Rio Tinta. Ništa ne krujemo oko bilo koje teme. Naravno, mi ne želimo da odbacimo ni jednog investitora. Imajte na umu, sve ste videli lepo. Sva prava i obaveze su preuzete. A mi ništa ne krijemo od građana i sve će biti transparentno. Građani će doneti odluku. Jer Rio Tinto je u Australiji uložio 200 miliona dolara da shvati kako da iz tog jadarita izvuku litijum. Ja ne znam što nisu pitali samo ove naše stručnjake. Vidim da svako od njih zna kako se to izvlači. Ne, ja treba im jedan dolar.
nego oni to sve znaju. Da li ste radili analize na kauzi Marsena iz razloga što ste imati na jalovište? Naravno, kao što znate, tokom godina, šta god da stavite od padavina, to će se uložiti u zemljište i u podzemne vode. Bez obzira koliko, neće nas biti tu, ali tu su drugi ljudi. U radu profesora Kristofora Stelnija stoji da će se, da je da li možete se raspravi u 0,5-molarnoj sumpornoj kiselini. Ako je molarno sumporne kiseline 18, na 1000 tona, bit će potrebno 36.000 kubika vode da bi se ona svela na 0,5-molarnu kiselinu. Odakle ćete toliku vodu dopremiti? Dakle, studija o proceni uticaja na životnu sredinu za Rio Tinto nije rađena. Tako da ja ne znam odakle svim tim ekspertima i stručnicima te informacije o tim apokaliptičnim scenarijima. 46,000 years ago, humans plaited each other's hair, used stone tools and worshipped sacred objects in these rock shelters. It was one of the most significant archaeological sites in Australia before it was blown up by the Rio Tinto Mining Company in May. This was the river down which Panguna's copper tailings were deposited. It is more than 20 years since the slurry gates opened for the last time. But still, there is no life in the river. Only children swim in its pools. And these are their wounds. Danas je tačno mjesec dana od kako je najavljena akcija Bolja cena. Kakvi su efekti, ministre, i da li je akcija opravdala očekivanje? Vi imate podatke. Akcija je postigla mnogo bolje rezultate nego što smo nadali. Postigla mnogo bolje rezultate nego što smo nadali. Nego što smo uopšte mogli da sanjamo. Pazite, mi smo smanjili za 36 proizvoda cene značajno, zajedno s našim partnerima iz privatnog sektora. I to nisu neki trivialni proizvodi, neki periferni proizvodi. To su fundamentalni proizvodi za svako domaćinstvo. Naravno, Parizer je bio u fokusu, ali nije to suština. Suština je da ljudi mogu da kupe i jogurt, i mleko, i pelene, i kupu, i šampur. Je li vas iznenadilo što se toliko o Parizeru govorilo? Nisam to očekivao na taj način. Mi smo prihvatili taj izazov, ako se sećate, iz kruga određenih ljudi iz opozicije, ljudi koji ne gledaju cene na rafovima i to je okej, postoji taj krug ljudi. Ali ono što nije okej, da podcenjujete ljude kojima znači ovo smanjenje. Ovo je naša zemlja i mi imamo prava da o tome odlučujemo i tako će biti. A da vas pitam jedno pitanje, šta oni mogu da napadnu? Jer ove autoputeve, jel brzu prugu, jel ove realne ekološke projekte o kojima mi pričamo? Pa mogu, evo ste vidjeli komentare za ekološki projekat koji kaže da su mašine samo tu postoje na otvaranju, kada su tu kamere, a onda ih više nema. Kako vi onda reagujete na takve priče? Irina, mi smo počeli... Čitali ste to? Nismo, naravno, naravno, sad ću vam reći. Mi smo počeli investicije na više desetina lokacija izgradnje kanalizacione, kolektorske infrastrukture, postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Investiramo u ovom trenutku više od 300 miliona evra u ovaj projekt. Plan nam je da završimo ove projekte, da očistimo našu zemlju narednih 5 godina. Mi to moramo da uradimo. Pričamo o investicijama većim od 4 milijarde evra. Pričamo o 6.000 kilometara kanalizacione i kolektorske infrastrukture. A oni pričaju da li je jedan bager otišao ili je došao, zašto mašina taj dan nije bila tu. I vi sad kao ministar ili kao bilo ko treba to da im objasnite. Mi pričamo o investicijama koje menjaju ovu zemlju i u ekološkom smislu, jer ništa nije bilo urađeno. Mi ćemo uložiti velike pare da bismo ovu zemlju učinili trajno čistijom. Da bi priroda bila onakav kakva je bila pre 1000 godina. A kakva nije već 50-60 godina, nije niko kriv za to, mislim, 50 godina se te stvari guraju po tepih. Mi ih ne guramo po tepih. Nažalost se mi sa ovime trenutno bavimo, kao i s ovim autoputom. Nažalost je autoput od Beograda do Čačka pušten pre manje od 2 godine. On ne postoji 50 godina. Manje od 2 godine on postoji. Mi smo uspeli da prethodne 2 godine imamo najveći nivo ekonomskog rasta u Evropi.
Postoje neki napadi koji imaju svoju argumentaciju, oni su usvojeni. Postoje neki napadi koji imaju svoju argumentaciju, oni su usvojeni. Vi vidite koliko su on, kakve su to deluzije sa njihove strane. Šta ste konkretno, šta je konkretno tu prihvaćeno, mislim, šta je, mislim, napad, ajde, možemo reći... Ne, to su konstruktivna kritika koja je argumentovana i koja je usvojena. Prva linija će ići od Železnika preko Banovog brda, završit će se na Karaburmi u Mirjevu, 7. gimnaziji, proći će kroz centar grada. Druga linija ide od Bežanije, Zemuna, Starog Merkatora, također prolazi kroz centar grada i završava se preko Ustaničke u Mirjevu. Da li bi bilo bolje da izradimo 10 linija? Bilo bi bolje. Ali i ovo košta previše za ovu zemlju. Mi moramo ovo da pokrenemo. Ono što mi moramo da povežemo s kliničkim centrom, radimo na tome, povezat ćemo. Da povežemo sa železnicom, povezat ćemo sa železnicom. To su sve naravno diskusije koje su otvorene, mi ćemo sve to rešiti. Moja kobila suzi, suzi, često šeđe po pruzi, pruzi, uvijek strpljivo čeka, čeka, da se sastanem s njom. Moja kobila suzi, suzi, tješi me kad sam u tuzi, tuzi, ona žalosno gleda, gleda, kuda ide te svijet. Vi ste se provozali novim vozom, pa podelite svoje utiske sa nama. Kakav je to voz? Znate kako moraju ljudi, kada pustimo komercijalnu upotrebu tu prugu, da kupe kartu i da odu do Novog Sada, da pogledaju neku pozorišnu predstavu Srpskog narodnom pozorištu i da sami formiraju utisak. Znate, teško je opisati kako smo mi prešli taj put od potpuno zapuštene železničke infrastrukture, od železnice kao simbol za propadanje, za nemar, neodržavanje i sada prvog brzog voza koji će ići 200 km na sat. To je najbolji voz koji postoji u Evropi. To je koliko ste Mercedes putovali mašina. Do Novog Sada? Kako izgleda? Ne, znate kako, ovo je se probna vožnja koja je išla od stanice u Novom Beogradu do Prokopa. Kako sve to izgleda iznutra? Pa znate kako, pokušam da ljudima dočaram. To je kao Mercedes na pruge. Pokušam da ljudima dočaram. To je kao Mercedes na pruge. To je nešto potpuno novo u našoj železničkoj perspektivi. Šta sve ima u njemu? Šta sve on... To je voz koji će imati 317 sedišta, dve klase, prvi voz u našoj zemlji koji je dostupan za osobe s invaliditetom. Zamislite vi kada vi sutra imate dva najveće grada u Republici Srbiji koje su povezana prugom kojom se stiže za 30 minuta. Najkvalitetnijim vozovima u Evropi. Takve vozove ima samo 10 zemalja na svetu. Nemačka, Austrija, Švajcarska, Sjedinjene Američke Države. To će imati Srbija. Ako mi dozvolite da napravim jednu komparaciju, na primjer, u pojedinim zemljama Evropske unije, evo, na primjer, Hrvatska, između Zagreba i Splita, kao dva najveće grada, mogu smo da sanjaju ovako. Ja mislim, odnosno, nadam se da građani to vide, da mi ne kalkulišemo, da mi dajemo sve od sebe. Ja nadam se da građani vide da je predsjednik juče ceo dan radio i došao za rođendan svom sinu i došao da ljudima objasni. Ovo je naša zemlja. Imajte na umu, mi ničiji favoriti na ovom svetu nismo. I gospodine predsjedniče, kao da okolnosti nisu bile takve da morate da vodite ovu zemlju i narod i kroz najteže poplave u savremeno doba, kao da nije bilo dovoljno komplikovano da izgradimo, to je da prvo sprovedete fiskalnu konsolidaciju koja nam je omogućila da izgradimo sve ove projekte ili da pokrenemo ove projekte koje sam malo pre naveo. Kao da sudbina nije bila dovoljno izazovna da vas stavi na čelo ove države u toku najgore epidemije u savremenoj istoriji u kojoj mi imamo svu medicinsku opremu, a naročito vakcine u najvećem broju u Evropi, što je verovatno jedan istorijski kuriozitet. Vi ste došli, odnosno i mi svi koji smo ovdje sa vama u situaciju da moramo da rešavamo i projekte koji se vuku ne jednu deceniju, ne dve decenije, nego često po pet decenija. Najbolji primer, odnosno najgori primer je verovatno obilaznica oko Beograda.
Za mene ovo otvaranje zaista predstavlja jedno veliko zadovoljstvo. Svi znate za neprijatnost koju sam imao pre jedno mesec dana. Mi to možemo da uradimo ako ste vi mogli da obezbedite vakcine i ako ste mogli ne samo da vakcinišete građane Srbije, nego da date podršku celom regionu. Ako smo mogli da pokrenemo sve ove projekte, možemo da stavimo u istoriju i priču o obilaznici o Beogradu. To nama više ne treba, mi to moramo da uradimo. Na kraju zaista bih želeo da se zahvalim i to osjećam kao veliku obavezu i ljudima u putevima Srbije, ljudima u koridorima, našim partnerima iz Azvirta i Power China, svim ovim radnicima. Pritisli smo ih pošteno, izdržali su pritisak. Radili smo 24 sata prethodnih dva meseca. Još jednom izvinjam se što sam otegao sa ovom pričom i hvala svima. Zahvaljujem, gospodine ministre. Svakom čoveku odajemo adekvatno poštovanje. Ovo su zaista istorijski dani, istorijske godine, istorijski trenuci posle 50 godina. Mi želimo da naše reke dovedemo u situaciju da iz njih može da se pije voda u narednih 5 godina. 80% zemlje ćemo dovesti da možete da pijete vodu iz ruke, odnosno iz reka, da uzmete vodu i da popijete. To je Švajcarska. Čija je ovo politika? On je ovo sproveo, on donosi glavne odluke. Mi naravno kao vlada to sprovodimo. To će zaista istorija morati da svoju ocenu ovoga što mi radimo. Mi kada završimo, ostavit ćemo mnogo bolju infrastrukturu, mnogo jaču zemlju i mnogo čistiju zemlju. Ljudi moraju toga da budu svesni. Ekološki projekti su nama prioritet. Ne po ceni zatvaranja radnih mesta, ograničavanja industrije, naravno da ne. Pa mi smo naše ljude tek podigli u ekonomskom smislu. On meni to govori. Ja to ne znam. Mislim, ne znam. Ja to ne vidim. Ja to znam, ali ja to ne vidim. Mi to moramo da uradimo. S druge strane, moramo da završimo ljudima i u Užicu, i u Požegi, i u Gornjem Milanovcu, obilaznice. Znate, imate 10 ruku, a imate obim projekata od 23 milijarde evra. Ako smo negde pogrešili, imajte malo razumevanja. To su činjenice. Mi ne napuštamo ni jedan deo ove zemlje. Meni je krivo i stalno razmišljam i tražim termine kako da objasnim ljudima šta je to, šta su brzi vozovi, double deckeri, kako to izgleda. To je mnogo bolje od aviona. To je mnogo lepše. 200 na sat se vozi. Sednete u Beograd, odete u Novi Sad. Ako smo negde pogrešili, imajte malo razumevanja. Na večeru pogledate pozorišnu predstavu u Srpskom narodnom pozorištu, vratite se nazad. Fantastičan užitak. Ili iz Novog Sada u Beograd. A sutra od Beograda do Budimpešte. Na tome mi intenzivno radimo. To je to. To mi radimo. Metro je počeo da se gradi 70. godine u ovoj zemlji. 70. godine. Ja nekad, kad dođem kući, zamislim, je li ovo stvarno moguće da mi ovo sve postižemo? Rezultati postoje. Oni su objektivni. Oni nisu više od onoga što je urađeno. Oni su zaista najviše u istoriji. Mislim, ja se izvinjam što tako možda pretenciozno govorim, ali ovo su istorijski trenuci i to može svako da vidi. Naše opredeljenje je da generišemo ogromne investicije u ekologiju, jer mi moramo da podignemo civilizacijski nivo ove zemlje. Ne smije da nam bude opravdanje to što su zemlje u regionu, čak i zemlje Evropske unije u regionu, na nižem nivou od ovoga što mi planiramo. To je suludo. Mi ćemo uložiti velike pare da bismo ovu zemlju učinili trajno čistijom. Da bi priroda bila onakav kakva je bila pre 1000 godina. A kakva nije već 50-60 godina, nije niko kriv za to. Mislim, 50 godina se te stvari guri po tepih. Mi ih ne guramo po tepih. Ne tolerišemo divlju gradnju, bahate investitore, ne tolerišemo i ljudi često vole zlurado da komentarišu i pozivaju se na neki objekat na Kopaoniku. I jedna od prvih stvari koje sam ja rekao, naravno, nećemo tolerisati divlju gradnju, nećemo tolerisati bahate investitore. To je poda. Pa čak i taj objekat je ukinuo 2/3 svoje površine. To niko ne kaže.
Ali da li se širi diver grada, po meni ne. Ona je zaustavljena u poslednjih dve godine. Znate, nijedan problem nećemo gurnuti po tepih. Ljudi se u svašta upletu. Pozivaju se onda na neke ljude, ali to ne postoji. To se neće desiti. I onda je naravno nema problema. Onda je sve lako. Da, onda da. Nemate, kad radite 0 km, onda nemate ni jedan problem. Kad radite 1000 km, što mi sad ili izvodimo ili projektimo, 1000,5 km mi trenutno radimo. Ubedljivo najviše u regionu, ne najviše u regionu, nego više nego sve ostale zemlje zajedno. Onda, i onda imate problema. Hiljade problema. Da. Onda imate hiljade problema najraznoraznije vrste. Da ne radimo ni jedan projekat, ne bi bilo problema. To je nedopustivo. Znate, ima tu još dosta projekata, imate probleme, imate nude, da sam ja samo kao ministar i moje ministarstvo iselili preko 800 ljudi za ovih 6 mjeseci. Mi menjamo sudbine hiljadama ljudi da bi izgradili infrastrukturu ove zemlje. Dugujemo to građanima Beograda. Imamo privilegiju da u ovom trenutku sprovodimo neke odgovorne funkcije. Koliko god to bilo naporno za nas, koliko god to nama ruiniralo privatne živote, privilegija je moći da radiš za svoj narod, za svoju zemlju 12 sati, 7 dana u nedelji. I to gospodine je ministre, osjećaj. Da li zaista toliko radite? 12 sati, 7 dana u nedelji, nama se čini da to jeste tako. Znate što, ne pričam samo o meni. Ja pričam o ljudima koji izvode sve ove projekte, oni možda rade i više od mene. Ne volim na taj način da vršim samo promociju, nije mi to cilj. Ja Ali se trudim i da radim ovako. Maksimalno, zaista, da radim svaki dan, da dam sve što mogu. Ovo je za mene životni poziv, da nešto ostane, ali ne iza mene, jer nisam ja taj. Ja sam samo jedan mali ministar u vladi. Ovo je deo političkog sistema na čijem čelu je predsjednik Republike. On je pokrenuo ove projekte, on je sproveo fiskalnu konsolidaciju, on je sproveo politiku da ova zemlja prvi put u istoriji, pazite, to su stvarno krupne reči, ali ovo je prvi put u istoriji da mi imamo makroekonomsku stabilnost, monetarnu i fiskalnu. Nikada to nije bilo, ni u Titovo vreme. Imate rezultat, a i ne udvarate se narodu sad sa nekim obećanjima koja nisu realna, nego ste krajnje realni u celoj toj priči. Ja bih da se udvaram, ali ne znam kako. Kako ja da sad objasnim ljudima kako će gledati Štadler? Ako niste da sad naučili, nemojte ni sad učiti. Pa ne, evo, trudim se, ali ja zaista ne znam kako da predstavim kako će izgledati brzi vozovi. To je brze pruge i vozovi na njima. To je toliko lepo. Znate, to je kao jedan BMW na prugama koji ide 200 na sat. To je mnogo bolje od aviona. To je tako konforno. Sednete, otvorite laptop. Ako smo negde pogrešili, imajte malo razumevanja. Mi, nažalost, nemamo protivnike u našim političkim konkurentima. To su ljudi koji nemaju stranke, koji uopšte ne rade na afirmisanju svoje politike. To su najbogatiji ljudi u ovoj zemlji. Da ne zaboravimo mi to. Za koje rade verovatno i svetski mozgovi u plasiranju informacija. Mi se trudimo da govorimo o rezultatima. Naš cilj su naši građani. Predugo smo sanjali o beogradskom metrou. Stanica Medije. Sada je došao trenutak da krenemo na taj put. Da sjajne ideje postanu stvarnost. Jer život u gradu čine bolje. Spajaju ljude. Stvaraju nova radna mesta. A samo dokazani ljudi mogu da ih učine stvarni. Metro više nije samo san. Na ovom putu to je naša sledeća stanica. Jedna od mnogih. Beograd zaslužuje metro. Mi ćemo ga izgraditi. Zato što volimo Beograd. Aleksandar Vučić. I zato je metro važan. Zato što za metrom naš grad postaje prava evropska prestolnica. Mi se trudimo da govorimo o rezultatima. Naš cilj su naši građani. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend.
dance you have away with me. Stay with me, sway with me. Pa ovo su zaista istorijski dan, istorijske godine, istorijski trenuci posle 50 godina. Mi želimo da naše reke dovedemo u situaciju da iz njih može da se pije voda u narednih 5 godina. 80% zemlje ćemo dovesti da možete da pijete vodu iz ruke, odnosno iz reka, da uzmete vodu i da popijete. To je Švajcarska. Čija je ovo politika? On je ovo sproveo, on donosi glavne odluke, mi naravno kao vlada to sprovodimo. To će zaista istorija morati da svoju ocenu ovoga što mi radimo. Mi kada završimo, ostavit ćemo mnogo bolju infrastrukturu, mnogo jaču zemlju i mnogo čistiju zemlju. Ljudi moraju toga da budu svesni. Ekološki projekti su nama prioritet. Rezultati postoje, oni su objektivni, oni nisu više od onoga što je urađeno. Oni su zaista najviše u istoriji. Mislim, ja se izvinjam što tako možda pretenciozno govorim, ali ovo su istorijski trenuci i to može svako da vidi. Naše opredeljenje je da generišemo ogromne investicije u ekologiju, jer mi moramo da podignemo civilizacijski nivo ove zemlje. Ne sme da nam bude opravdanje to što su zemlje u regionu, čak i zemlje Evropske unije u regionu, na nižem nivou od ovoga što mi planiramo. To je suludo. Mi ćemo uložiti velike pare da bismo ovu zemlju učinili trajno čistijom. Da bi priroda bila onakav kakva je bila pre 1000 godina. A kakva nije već 50-60 godina, nije niko kriv za to. Mislim, 50 godina se te stvari guri po tepih. Mi ih ne guramo po tepih. Dugujemo to građanima Beograda. Imamo privilegiju da u ovom trenutku sprovodimo neke odgovorne funkcije. Koliko god to bilo naporno za nas, koliko god to nama ruiniralo privatne živote, privilegija je moći da radiš za svoj narod, za svoju zemlju 12 sati, 7 dana u nedelji. Ovo je deo političkog sistema na čijem čelu je predsjednik Republike. On je pokrenuo ove projekte, on je sproveo fiskalnu konsolidaciju, on je sproveo politiku da ova zemlja prvi put u istoriji. Pazite, to su stvarno krupne reči, ali ovo je prvi put u istoriji da mi imamo makroekonomsku stabilnost. Teška i mučna vremena. Ako mi dozvolite samo jedan minut, setimo se gde je naša zemlja bila tada. Da ne pričamo o stvarima kojima zaista nemam nikakve veze i nisam učestvovao. Mi stalno pričamo o infrastrukturi, o tome ćemo pričati, o ekonomskim dostignućima, o padu nezaposlenosti. Naravno, ovo vreme ne može se porediti sa tim, ali kako smo mi zemlji živjeli? Kako se hapsi predsjednik? Na koji način? Kako se isporučuje? Ja se zaista nadam da se više nikada nećemo vratiti u takvo vreme i zaista sam ponosan što sam deo sistema koji uvažava i dostignuća i ono što ne može da se proceni. I zaista ne možemo danas relevantno da sudimo o Miloševiću i Đinđiću. Pustimo istoriji neko ona to presudi, nemojmo da ih omalovažavamo. To nije na nama. Mi kao vlada i ceo politički sistem na čelu sa predsjednikom Republike zaista nikad više nećemo dozvoliti da se ponove ona mučna vremena, jer ono je nešto ispod svakog nivoa. Ja ne vjerujem da je Srbija ikad u svojoj istoriji bila u poziciji kao tih par godina. Da kriminal, politika, neke zle i mračne strukture se tako isprepletaju i da tako urnišu dostojanstvo, infrastrukturu, ekonomiju ove zemlje. To je zaista mučno i molim građane da o tome malo razmisle. Kada nas neki ljudi kritikuju, ti ljudi su i danas aktuelni, imaju pretenzije da se vrate na političku scenu. A šta su uradili? Na šta je zemlja ličila?